Odluka da se imunizacija stanovništva može vršiti bez prethodnog zakazivanja preko e-uprave urodila je plodom. Naša kamera je danas u Domu zdravlja u Šidu zabeležila veći broj zainteresovanih koji žele da se vakcinacijom zaštite od koronavirusa. Ovom prilikom kratko smo razgovarali sa stanovnicima koji su izrazili svoja mišljenja i stavove po pitanju imunizacije. Dobro je bez zakazivanja, naročito iz ovih sela koji nemaju internet ili ne znam telefone, to je dobro da i još je bolje da se ide po tim zabačenim malom mestima. Ima dosta naroda koji ne mogu da dođu, jednostavno stariji su i veoma im komplikovano. Da li ste se vi vakcinisali i kojom vakcinom? Kineska vakcina drugi put. Apsolutno, imam dve komšinice kojima govorim non stop da idu da se vakcinišu i... Mislite da je to dobro? Kako da ne? Kako da ne? Zbog naše dece, zbog naših unučadi. Nisam još, zato sam imao koronu, čekam neko vreme pa ću onda. Dakle, iskoristit ćete ovo? Sljedećeg mjeseca, da. Hoću vakcinisati sigurno. Nisam se vakcinisao i ne želim da se vakcinišem, pošto je dosta nejasnih stvari oko svega ovoga, i korone, i pandemije, mnogo toga je nejasno i zbog toga si nisam vakcinisao, niti želim se vakcinisati. Pa planiram, da, ali kad dođe vreme, nećemo gužnosti, pa ćemo vidjeti. Za sve zainteresovane koji se nisu prijavili preko e-uprave, a žele da se vakcinišu, obezbeđene su vakcine Pfizer. Uslov za vakcinaciju je da je lice zdravo i da nema nikakvih zdravstvenih tegoba.